Ja sam Branko Rapun. Govorimo o temama koje su, da kažem, bile prisutne u medijima, pre svega Crna Gora, odnos Srbije, Crne Gore, ali i stanje na političkoj sceni, pre svega onoj patriotskoj ili desnoj, kako je već ko zove. Naš gost večera, Željko Injac, urednik sajta Vidovdan. Dobro večer. Dobro večer. Imali smo izbore u Crnoj Gori gde su, da kažemo, izjednačeni vlast i opozicija sa, recimo, po 39 poslanika, to jest vlasti sa tim, da kažemo, satelitima, ali ovde je proglašena pobeda Mila Đukanovića kao da je sve gotovo, zapravo se čeka na odluku dvojice bošnjačkih poslanika ili muslimanskih poslanika, koji valjda čekaju Erdogana da im javi šta će da urade. A opet, Erdogan se konsultuje verovatno s Amerikom, sa Rusijom, tako da svi se živi ovde petljaju u ovu, da kažemo, balkansku priču. Ali to nam nije sad tema, čak i ova bezbednosna pitanja, nazovi terorizam, izmišljotina ta koju je režim Mila Đukanovića izmislio da bi se sačuvao na vlasti u izbornom danu kada su pohapsili građane Srbije, 20 ljudi, na čelu sa bivšim komandantom žandarmerije Dikićem. Ono što je nama bitno je neki dugotredni procesi koji se dešavaju u Crnoj Gori. Prvo to odvajanje Crne Gore od Srbije, to jest i duhovno, u svakom pogledu odvajanje. Mi ne znamo šta se dešava, a evo i ovi izbori dok nije se desio taj incident, nisu uopšte bili nama nešto ni bitni, kao da su dešavali nekom Bangladešu. I druga stvar, neki proces rasrbljavanja Crne Gore, gde smo imali nekad mnogo veći procenat oni koji su izjašnjavali kao Srbi, sad je to oko 30%, do duše znatno veći procenat je oni koji se izjašnjavaju kao da govore srpski jezik. Da, znači od 30 do 50%, ali sa tendencijom smanjivanja, da kažem, svaki novi mandat Mila Đukanovića kao posledicu ima manji broj. Pa, dolaze nove generacije. Nove generacije dolaze. U Crnoj Gori se pravi identitet crnogorska. Da, nova nacija. Da, nova nacija. To je ono što bi, recimo, Srbija trebala da se više angažuje, kao što se angažuje, kao što sad odnose Srbije sa Republikom Srpskom mnogo bolji u odnosu na prethodni režim što je bio, tako bi trebalo da sadašnja vlast isto ima dobre odnose pre svega sa Srbima u Crnoj Gori, da se pokuša sačuvati ta srpska nacija dole, jer režim Mila Đukanovića vrši identitetski genocid nad njima. Da. Znači, oni se jednostavno iz generacije u generaciju pretvaraju u Montenegrine, Crnogorce, znači ljude koji nemaju nikakve veze sa Srbima, iako pričaju srpski jezik, iako su im koreni srpski. Sva istorija srpska. To je sada problem odnosa Srbije prema Srbima u Crnoj Gori. Nekako se na te Srbe drugačije gleda nego na Srbe u Hrvatskoj, Srbe u, recimo, na Kosovu, Srbe u Republici Srpskoj. Manje su vidljivi, da kažem. Ne da su manje vidljivi, nego se nekako Crna Gora doživljava kao bratska država. Iako ona po svojim postupcima to uopšte ne pokazuje. Da, sa priznanjem Kosova, da. Ulazi uskoro u NATO pakt, evo sad i ta optužba. Da su mi neki teroristi. Da su i Srbije izuzeli teroristi u Crnu Goru. To je optužba na račun države Srbije, a gde su i srpske vlasti, pa i srpski nacionalisti u Srbiji odreagovali skoro nikako. Nisu ni odreagovali zapravo. Ne samo na te optužbe, već na celu izborno dešavanje, gde su hapšeni pripadnici opozicionih i prosrpskih stranaka. Nismo imali uopšte, da kažemo, iz Srbije, naravno to je desno sve. Nije bilo reakcije, da. Nije bilo reakcije, ali su reakcije nekako bile najčudnije je to što sa desnice dolaze umerene reakcije po pitanju Crne Gore. Baš oni koji bi trebali najviše o tome da govore, ajde, razumljivo je zbog čega
vlast zbog stranaca, da balansira tu nešto sa bilateralnim Crnom Gorom. Ali upravo ti rodoljubive stranke i pokreti nešto nisu, nije bilo baš primećeno da se oni nešto vodili. Čak su izdali neki saopštenje da treba biti pažljiv jer eto, da ne bi, ne znam, nije rušenje Mila doveli nekog drugog Mila koji će opet biti antisrbin, što znači u suštini borba vam je uzaludna. Mislite na Dveri. Da, to je bilo saopštenje Dveri. Da, opet Srpska radikalna stranka Šešelj nešto naknadno možda zakasnilo i osudio, da kažem, ponašanje. Da, on je osudio i on je zahtevao u parlamentu da se ovaj, kako se zove, da se osudi taj inscenirani događaj navodnog terorizma sa Bratislavom Dikićem, koji je čovek, znači, ide dole da digne, ne znam kakav ustanak, koji ima rak, ne znam pojma šta je sa njim, on je veoma bolestan, uhapsili su tamo neke starije ljude, neku babu, nešto. Što si znao sada, starija država. Da, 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 to je jedna komedija. Naravno je to na neštaljka. Međutim, sad, ni ovdje u Srbiji ne smije da se kaže, mislim, vlast naša je u nekoj nezgodnoj poziciji zbog tog svog položaja kakvog ima. Ali imaš jakog crnogorskog lobija u Beogradu. To je posebna priča. To je posebna priča. Tako da se stiče utisak da Srbi odavde uopšte da im nisu zanimljivi ti dole Srbi u Crnoj Gori. Da ih ne zanimaju, da im nisu bitni, što kao da se radi u nekoj državi, ne znam, u Africi, a ne u državi koja je u kojoj je nastala stara srpska država, to su koreni 50% Srba. Pa i Nemanja je rođen u Podgorici, u tadašnjem Ribnica. Sveti Jovan Vladimir pre 1000 godina je osnivao državu upravo tim prostorima. Malo južnije, ali dobro zapravo. Da, ali dobro, veći deo Crne Gore. Najveći deo, da kažemo, njegove države je bila Crna Gora. Znači, te prve srpske države su imale svoj koren, temelj na tim prostorima i sad mi nekako to prepuštamo, malte ne, imaju od nekih dolaze, da kažem, taj nivo prepuštanja naše tradicije, istorije, čak i Njegoš ispada sad crnogorski, da kažem, pesnik, ali srpski. Pa dobro, oni ne mogu sad, znači, Dupljani ili Montenegrini ili ti Milovi Crnogorci, oni baš ne mogu tako lako Njegoša da asimiluju, da ga prebacaju Crnogorce, ali on je izrazito srpski mislilac i pesnik. Nisam u stvar do današnjeg, sadašnjeg vremena i Mila Đukanovića i njegove političke pa i kulturne neke politike, već recimo odmah posle Drugog svjetskog rata kad je Josip Broz Tito formirao, da kažemo, te i pseudonacije i zapravo početak formiranja crnogorske nacije, tada seže od drugog zasedanja Avnoje i da kažemo od 45. godine posle tog. Imamo recimo jedan incident koji pokazuje dokle je došla i beogradska ta, da kažemo, scena kulturna i intelektualna, da Isidora Sekulić nekim svojim poznim danima je negde rekla i napisala da je Njegoš srpski najveći srpski pisac i pesnik. On je bio napadnut u Beogradu Beograđana, tadašnjih najvećim delom komunista. Kako on je svojata crnogorskog, znači to je pre 60 godina, znači taj proces je mnogo ranije započeo. Znači ona je bila usamljena u tom stavu da je on srpski pesnik. Mislim, i suprostavila se tom već, da kažemo, odvajanju Njegoša od Srbije, od Srba, od, da kažemo... Dobro, to je vjerovatno tad bilo po nekakvom diktatu komunističkog režima, ali sada je stvar u Crnoj Gori što te Montenegrini uopšte ne zanima Njegoša, oni bi najradije da ga izbrišu ako nekako mogu. Mislim, oni njima tu problem i mnogi drugi tu koji su bili, koji su svedočili taj srpski identitet na tim prostorima. Znači, to je u svesti tih Dukljana i Montenegrina, to je jedno loše mesto, oni bi to najradije volili da ga nema. A s druge strane, nemaju ni oni razvijen taj svoj identitet. Mislim, nije on celovit, nije on završen. To je jedan proces, nije on samo počeo u vreme komunizma, on je mnogo ranije počeo, ne bi se pojavili u Drugom svjetskom ratu isto takvi
kako se zove ovaj Sekuo Drljević, što je bio. Da. Znači, to je malo ranije to počelo i to je problem uopšte te jugoslovenske svesti koja je počela pre Titove Jugoslavije. Ona je počela u Kraljevini Jugoslavije. Naravno. Formirala se tada i kasnije se nastavila. Naravno, vrhunac je dostigla u toj Titovoj Jugoslaviji gde su Srbi izgubili svoj identitet i postali su Jugosloveni. Da, dok su drugi čuvali, da kažem, više tu svoju nacionalnu samobitnost. Da, bolje su joj očuvali. Mislim, i oni su bili zahvaćeni time, ali ne toliko koliko Srbi. Srbi su nekako srcem ušli u to. I videli su to kao nekako rešenje da se obuhvate svi ti prostori na kojima žive i da se ne kače sa tim okolnim narodima. I to je bila neka lakša varijanta. Put kojim se rađe ide, ali koji na kraju nije dobar. Da, naravno, i tu je bio jedan očigledan pritisak od strane pobednica u Prvom svjetskom ratu da se pravi ta Jugoslavija. To je bio interes i Londona i Vašingtona da se neki način napravi neka tampon zona prema koja bi trebala oslabiti utjecaj Nemačke i Rusije na ovim prostorima, tako da Jugoslavija bila nekako njihov projekat, a mi smo pokušavali tu da se nekako snađem u tome, ali što nismo uspeli. To je problem, opet, srpski, što mi, znači, u 20. veku imamo gubitak identiteta i umjesto da se vratimo sad svojim korenima i svom identitetu, mi smo ostali u toj nekoj jugosferi, jugomatriksu i u međuvremenu nam se nameće EU identitet, koji je opet negacija srpskog identiteta. Jeste. Ili barem nekako ga ignoriše, da kažemo. Ili nekako... Može on u početku ga ignoriše, ali sad se postavio tako da ga negira. Da. Jer ide u štetu. Baš u toj priči oko jugosfere, vi ste pisali tekst u kome se zapravo govori da je glavni problem, što je ustavljen stav, ta neka jugoslovenska svest i tuizam koji je opstao i posle, da kažem, propasti i socijalizma i SFRJ tog projekta, da mi, da li živimo u nekoj jugosferi, u nekoj jugonostalgiji, jugoslovenskom nekom matriksu i dalje smo tu i opterećeni smo sa tim i ne možemo da idemo dalje dok god se nekako ne rešimo te neke paučine koja nas je zalepila, zarobila. Srbi sad imaju dvojni identitet. Imaju taj jugoslovenski, imaju neki sentiment prema Jugoslaviji. To su starije generacije. Međutim, oni su to kroz vaspitanje i kulturu preneli na mlađe generacije da je kao Jugoslavija bila nešto raj na zemlji, najbolje što je moglo se desiti ikada Srbima. I imaju taj srpski identitet. Ipak ti ljudi slave kući i ne znam ni ja. Znaju da su Srbi, mislim, svesni su toliko toga, ali ne mogu tako lako da se odreknu tog jugoslovenskog identiteta. Znači, to je nekako ostalo možda i jako i najjače i jedino kod Srba. Kod Hrvata je to žestoko osuđivano i od strane medija i mainstreama i države i svega. Oni se izuzetno dugo bore. Ima i kod njih toga. Zato što je ipak Jugoslavija tim narodima donela nekakav prosperitet, ekonomski boljitak i šta ja znam, i naravno da se ljudi toga sećaju kao nečega dobro. Nije bilo ratova, nije bilo sukoba, nešto je tu ipak bilo dobro, ne može se sve reći da je bilo loše, ali oni su vrlo brzo, svi ti ostali narodi, vratili se svojim korenima, svom identitetu koji su imali od pre ili su ga napravili, dok Srbi tu još uvijek nekako lutaju, ne mogu da se snađu, ne mogu da odrede šta im je sad tu primarno, ne znaju šta dobiju time ako su sad samo Srbi, a nisu Jugosloveni, a opet ovamo s druge strane, to im je, eto, imali su dve države koje su se zvali Jugoslavija i kralj je bio kralj Jugoslavije, nije bio kralj Srba sam. Naravno. I to je, ceo 20. vek je vek Jugoslavije. Tako da to nije mali period, sličan problem kao kod Rusa i odnosa prema Sovjetskom savezu. Isto oni imaju taj problem, isto se sećaju rado toga perioda, iako danas recimo je kudi kamo recimo bolja ekonomija u Rusiji nego što je bilo u Sovjetskom savezu, ali ta jačina države, ne znam, nije jaka vojska, uticaj, ugled, to je plus sve neke
istorijske pozitivne stvari koje su odigrali, yes, znači to je, yes, to je socijalna neka dostignuća, da, da su obični siromašni ljudi mogli to studirati, da se leče. Da, zanimljivo, eto to, kod Srba i Rusa je taj problem. Mada Rusi su nekako to prevazišli, oni su tu pomirili te svoje bele i ne znam nije crvene i rekli ipak je, mi smo Rusi, idemo dalje i teraj. E, kod Srba je to još nekako i ostalo nerešeno. I problem je što naše elite nešto ne imare puno za to. Ili nemaju rješenje, pa onda zato se nekako uvoraju po tepih. Da, možda, moguće da i to. Recimo, kad imamo tu četničko-partizansku priču i taj građanski rat kao da još nije ni završen ili nema neki normalan... To je potpuno besmisleno u ovom vremenu govoriti o odnosima u sukobu tom građanskom ratu između Srba. To je bio pre svega građanski rat između Srba, četnika i partizana. Te generacije su prošle. Mi smo imali nedavne ratove u kojima bi trebalo govoriti, a ti ratovi su gotovi, tih ljudi iz tog vremena više nema. Potomci jedni i drugih su sada tu gde su. Niko više se toga ni ne seća. Nema više tih tenzija među tim porodicama. Mislim da je na neki način i veštački to održavana. Jeste, veštački. Neki, očigledno je ovdje u zemlji, možda i inostranstvo, imaju interes da se neke podele tu odstrekavaju, da kažemo, ili da se obnavljaju, ili da se stvari neke... Treba reći istinu o tom periodu, znači da to nije bilo, da nisu ovi bili svi super, ovi bili svi apsolutno zli, nego da je to bio jedan građanski rat, da su bili jedni i drugi umešani u to, da je tu... Bilo zločine na obe strane, da je bilo i heroja na obe strane, da su jedni i drugi ratovali protiv Nemaca, ali nažalost i među sobom. Znači, to je ono što bi bilo... Više među sobom. Nažalost, da. Takvi su Srbi. To je problem. Znači, da bi nekako... To treba ostaviti istoričarima i prošlosti i prevazići te podjele, jer pre svega o današnju omladinu te stvari ne zanimaju. Naravno. A budućnost te zemlje su omladina, znači šta sad, ako nekoga iz 90. godina, ako su te teme bile aktualne, zato što se tad budila nacionalna svest, to je prošlo. Mi sad imamo neke druge podele koje su opet u ovom momentu isto tako raslojile društvo, ne znam, nije na nekoga koji je za vlast ili protiv vlasti, koje ne znam, nije za ovoga ili onoga. To je ono što je sad aktualno. Znači, ako ćemo se baviti tim stvarima, onda treba se baviti onim koji su aktuelne. Ajde, krenemo malo i na te aktuelnije teme. Iako tu ni prošlost nismo baš nešto razrešili kao narod i kao društvo, tu je ostalo, da kažem, nekako dosta stvari koje smo stavili po strani, pa i taj antifašizam u Drugom svjetskom ratu nekako se kod nas stidljivo pojavio, čak i, ne znam, neka Hrvatska ili neke države koje su bile, da kažem, na fašističkoj strani, više govore o nekom svom antifašizmu nego Srbija, zbog toga što ako bi se to potenciralo, onda bi se možda potencirao više jedan ili partizanski ili ovaj pokret. I nebitno, onda da se to ne bi ponovo stvarale nove tu tenzije, to je ono kao najbolje da se time ni ne bavimo. I onda smo nekako i tu antifašističku priču koja, recimo, jako znači Amerikancima i Rusima za njihov sadašnji identitet. Znači, Amerikanci kažu, mi smo oni koji su pobedili Hitlera. I Rusi kažu, mi smo oni koji su pobedili najveće zlo u istoriji čovečanstva. I tu gradi neki svoj sadašnji identitet. Mi smo tu nekako pokušali da tu stvar stavimo da kao odleže i da prođe vreme pa da se sama reši od sebe. Ono što od tih aktuelnih stvari vidimo i ono čemu smo govorili je odnos prema Crnoj Gori kao primjer naših odnosa prema zapravo samom sebi, samima sebi, prema Srbiji. Jer ako Srbiju ne zanima Crna Gora ili ne zanima Republika Srpska ili stanje, ne znam, u Hrvatskoj, mislim Srba, status Srba u Hrvatskoj, onda u principu beogradsku elitu neće mnogo zanimati ni, ne znam, šta se dešava u Nišu ili u Užicu, i to im je nekako daleko, sledeći korak. Mislim da je čak Dobrica Ćosić jedan od prvih koji je pokrenuo tu temu pre jedno više od 50 godina,
a kad je rekao da se svest u Srbiji svodi na srbijanstvo, da se suzila, da kažemo, kaže od, on kaže od Zemun od Užica, otprilike. To je kao Srbija i srbijanstvo. I da je to jako opasna stvar, jer je, tako da kažemo, nekako samo izolovana je priča i potpuno onda ignoriše, on već govori o tome da se potpuno ignoriše šta se dešava van tog prostora, a to spada u ovo čemu smo pričali, zašto nas ne zanima Crna Gora ili zašto nas nije mnogo ne zanimalo stanje Republike Srpske. I to je opet isto posledica te, da kažemo, tih ostataka ideoloških, tog matriksa tituizma. To je sad pitanje kako to mislim prevazići. Na neki način dosta vremena prošlo, ali... Pa to će vreme svakako da prevaziđe, vreme će da učini svoje, ali je problem koji će biti posledica. Znači, dokle će se sužavati taj prostor srpske svesti, srpske teritorije, znači dokle? Do Beogradskog pašaluka, da bi onda Srbi postali svesni da su Srbi, da nisu Jugosloveni ili ne znam nije šta. To je pitanje sad, znači, vreme će svakako da izbriše to Jugoslovenstvo. Ili da postoje samo Srbijanci. Ili moguće i to na kraju krajeva. Pošto je čak i neki pokreti koji promovišu srbijanstvo sada. Da zapravo da se srpska priča u Srbiji ili svede na srbijanstvo, a da zapravo time se isključuje sve ono što je srpsko van Srbije. Da. Znači srpsko u Crnoj Gori, u Bosni i Hercegovini, to je Republici Srpskoj, pa tim prostorima. To je pravilno od Srba nacije u tom nekom savremenom evropskom smislu. Znači da Srbi prestane biti narod i da postane nacija. Znači država jednako nacija. To je... Da, tako bi izgubili Srbe kao narod, izgubili Srbe u regionu. A mi zapravo kao istorijski gledano konstituisani smo kao narod pre skoro 1000 godina, možda i pre toga, ali sa nekom tom svešću, da kažem, i sa najviše, da kažemo, tu su doprineli i Nemanjići na čelu sa Nemanjom Svetim Savom, ali neka ta konstituisanje išlo drugačije, da kažem, išlo je iz neke i vere, tradicije, crkve i duhovnosti. To je bio osnov za konstituisanje naroda kao neke duhovne zajednice, a moderne zapadne nacije su na nekom drugom principu i tu kad pravite neki hibrid, onda to često ne ispadne ništa. Onda bude to neki mutant koji nije sposoban da preživi. Pa, da, da. Kod nas sad trenutno ima i tog identiteta od Nemanjića, znači hrišćanskog, pravoslavnog, svetosavskog, kosovsko-zavetnog, ali ima i tog savremenog koji se, eto, baš na primjeru Crne Gore probio, to je jedan savremeni identitet. Znači, oni su država nacija, koja opet nije, srećom za Srbe, nije nešto puno zaživjela, ali itekako ima negativne posljedice po srpsko stanovništvo tamo. I imaće sve više i više. Da, da. A s druge strane, u Srbiji još uvek među samim Srbima postoji ta neka jugoslovenska nacionalna svest, identitet. Evo jedan primjer, jedan moj prijatelj tu iz Vojvodine je putovao za Crnu Goru, išao na more voza. I sad je on računao, ajde dobro, ide kroz ta mesta, kroz Šumadiju i tu su svi Srbi u Šumadiji, moraju biti Srbende. I kad su došli tamo u Užice, kad se napunio ta voz kupe, oni svi koji su došli iz Šumadije, Srbijanci, kako mi odavde kažemo, oni zapeli neke tamo partizanske pesme. Oni bi u čudu, šta se dešava sad, kako sad Šumadinci pevaju te neke jugoslovenske, partizanske, o nešto Jugoslaviji pevaju. I tako ulaze u Crnu Goru, prelaze granicu s tim nekim jugoslovenskim pesmama, znači nešto nevjerovatno. To je za njega bilo, znači on čovjek bio šokiran, on kao razume, ajde ovdje Vojvodina, multinacionalna više, ne znam, nija kultura, ovdje bi bilo više kultura i nacija, pa kao nekako je razumljivo našto postoje tu nekakvi podvojni identiteti, ali otkud sad da Šumadinci nemaju isključivo srpski identitet, to njemu je bilo frapantno. To je naša trenutna situacija kod većine Srba, znači ta neka...
jugonostalgija, jugoslovenstvo je prisutno kod svih Srba. Negdje veće, negdje manje mjere. Čak i oni koji odriču to i sa prezirom gledaju to, ali kad počnu da priču iskreno... Što bi rekao Dušan Bataković, kaže Jugosloveni srpskog porekla. On je to dobro definisao, meni se to sviđa, ta definicija, kaže Jugosloveni srpskog porekla. To je naša tužna trenutna realnost. I naravno što je tu elita u Beogradu, elita je, da kažemo, ta jugoslovenizirana. I to jugoslovenstvo nekako je kompatibilno sa tim evropejstvom i to nastavlja se dalje u tom pravcu, a na štetu tog izvornog starog srpskog identiteta, koji jedini može da očuva te Srbije u regionu, pa i na kraju krajeva i u Srbiji. I koji je u osnovi stvorio Srbiju kao državu i stvorio srpsku kulturu i ekonomiju i sve ovo što mi danas na kraju imamo. Da. Stoga je razumljivo što, mislim, nije razumljivo, ne bi trebalo biti tako, ali time se nekako može objasniti to slaba zainteresovanost Srba odavde za Srbi u regionu, za Srbi u Crnoj Gori, uopšte za taj problem, kako se u tim okolnim državama Srbi gde su nacionalna manjina ili ne znam uopšte kakav je status Srba u Crnoj Gori, tamo niti su nacionalna manjina, niti su konstitutivni narod. Mislim, oni su bukvalno van zakona. Neko u vakumu. Da, u vakumu. Tako da ovaj... Čekaj, možda sad naknada pamet kaže da je možda bilo bolje da su dobili status nacionalne manjine. Imali bi nekakva prava, da. Imali bi da se pozovu na Europskom nekom sudu, zašto prava manjina, imali bi neku proceduru, neki novac iz budžeta ili neke mehanizme zaštite. Dakle, ponovno se vraćamo na to jugoslovenstvo. Znači, ono je na neki način i odgovorno zbog tog našeg odavde odnosa prema tim Srbima, lošeg odnosa prema tim Srbima u regionu. No, još jedna stvar, ne bih da amnestiram nas i našu političku elitu, ali dosta su i stranci na tom insistirali i svako ko je pokušao da pređe te granice bivao je na neki način kažnjen. Evo recimo kako primer jedan iz 19. veka. Austro-Ugarska zaposeda posle Berlinskog kongresa Bosnu i Hercegovinu. Tamo Benjamin Kalaj kao neki upravnik u ime Evrope, pre svega Austro-Ugarske, ali i drugih evropskih sila upravlja Bosnom i Hercegovinom i stvara neki bosanski, pokuša da stvara neku bosansko-bošnjačku tada, da kažem, varijantu, ideološku, nacionalnu, naravno to nije mnogo uspeha, ali on čak i odatle da zabranjuje svoju sobstvenu knjigu koju je napisao u Beogradu, koja, mislim, govori o Bosni, o srpskoj državi. I sad on, pošto je to jedna zabranjena tema, on to želi, znači, da eliminiše bilo kakvu vezu preko drinskih Srba s obe strane, Drine, da kažemo, on zabranjuje svoju knjigu. Ali ja se sjećam jednog izveštaja, mislim, da je iz Trebinja inspektora prosvetnog u toj takvoj Austro-Ugarskoj tvorevini Bosni i Hercegovini, koji kaže: uspeli smo u našem obrazovanju da postignemo taj nivo dece, da oni znaju na mapi da pokažu gde je Zagreb, gde je Sarajevo, gde je, ne znam šta, Pešta, a da ne znaju gde je Beograd i da ne znaju gde je Srbija u Hercegovini. On to piše kao izveštaj nekim centralnim, da kao uspeh da smo odvojili. Znači, mnogo su tu i stranci, da kažemo, radili, ne samo ta Austro-Ugarska, već i posle i danas. Strani uticaj ide ka tom da sankcioniše svako ponašanje koje bi vodilo ka nekom objedinjavanju, ne mislim samo političkom, već kulturnom. Ja ne mogu strance da krivim zbog njihovih nekih političkih, geopolitičkih interesa koje oni ovdje imaju i koji pokušaju da ostvare. Ja mogu da krivim sebe i ljude, razume, Srbe koji zapostavljaju ono što im je primarna borba. A to je očuvanje tog identiteta, borba za sebe. Jer ako izgube se ti identiteti Srba u regionu, uskoro će se izgubiti i u Srbiji. Mislim, to je lančano i to je neminovno. I šta će onda biti ovde? Šta će biti potomci sadašnjih Srba u Srbiji? Mislim, Evropljani, šta bi ograđani, ne razumem. Znači, to je nešto što je nama primarno. Mi, naravno, da smo u tako lošoj situaciji, tu smo na Balkanu, takvi smo, kakvi smo, na tom mestu na kom jesmo, ali moramo da se borimo za to svoje parče zemlje, parče neba gde se nalazimo. Mislim, mi ne možemo da
pustimo da nas neko sada prevaspita. Naravno, naravno. Ali kažem, ima mnogo tu faktora. Znači, naravno, ima samo više faktora. To nije sporno. To je sad polako izlaze većina tih stvari na videlo. Nego je problem, evo na primjer naša desnica. Šta? To je toliko mlitavo sve. Neko ko treba da bude u svim okolnim zemljama su te nacionalne ideje i nacionalna svest veoma razvijena. I ne kažemo da su prešli crtu i nacionalizma, šovinizmu, postali šovinistički postali su. U Hrvatskoj obnova ustaštva. Tamo levičari ispovedaju ustaštvo. Jeste, on se hvali da mu je bio ustaša, onda šta, da kažemo, za desnicu? Pa kod njih desnica vlada državom, to je kraj priče. Ali kod nas nema nikakav uticaj. To je problem. Kod nas bi desnica trebala da bude makar toliko nekakav faktor da bude svest ili ne naroda, nego vlasti. Da utiče na vlast. Svest, savest. Savest vlasti. Da opominje vlast, da kaže stani polako, ne možeš tamo. Inac, kako to zamišljate za tako nešto kad oni recimo, ne znam kako, koga bi nazvali tom nacionalnom opcijom, ako to je nacionalna opcija, kao što sam na početku rekla, nije uopšte bitno šta se desi u Crnoj Gori. Pa nije da im nije bitno. Ili da ne podržavaju te, da kažemo, prosrpske stranke ili da ne podržavaju promenu vlasti koja bi donela poštovanje prava na identitet Srba ili recimo Republika Srpska tako deluje nešto kao simpatično, ali nemaju sad, da kažemo, nemaju aktivnu politiku koja bi se nametnula javnosti u Beogradu u Srbiji kao neko ko štiti te, da kažemo, nacionalne interese i pomaže vladi da nekako ne ostupi od tih crvenih linija, kako se to sad popularno kaže, koje ne smeju da se prekrše. Kako da očekujete od neke koji ne mogu sami između sebe da se dogovore, koji su razbijeni i koji ne imaju uopšte osjećaj za neke stvari koje bi trebalo, kako uopšte ih nazovemo desnom i nacionalnom sebe. Imaju oni osjećaj, takako imaju osjećaj, ali problem, imaju oni osjećaj za Srbiju, regioni, za Srbiju ovde i za nacionalna pitanja i za identitet i većina njih su jako dobro svesni, veoma dobro svesni, znači šta je naš izvorni identitet, da je to od Nemanjića do danas, da je to vezano za hrišćanstvo, da je to vezano za Kosovo, jasno je to svima njima. Problem je što ne postoji ujedinjena desnica koja bi imala nekakav uticaj na vlast kao savest i svest. Znači, nacije koja bi opominjala vlast i govorila stani malo, ne možemo tamo to da radimo, ne možemo tako mlako da se ponašamo prema Milo Đukanoviću koji nas optuži za terorizam, moramo biti žešći u tom. I koji guši srpski, da kažem, identitet u Crnoj Gori. Znači, mi imamo par partija koje su digle glas, nešto rekle o tome, evo u Skupštini Srbije su ovi od Nenada Popovića, oni su izašli i rekli u Crnoj Gori Milo Đukanović, njegov režim vrši genocid, identitetski genocid. Znači, taj kulturni genocid je ipak, ima iste posljedice na kraju kao i fizički genocid. To su više izuzetci koji potvrđuju pravo. Zato ja sam učestvovao u tome, da kažem, pokušao da se malo razdrma ta neka srpska učmala javnost. Zato što ne postoji objedinjena ta... Ali to je na kraju sada sam mali broj, da kažemo. Jeste, to je mali broj, nažalost. To je zbog, koliko sam ja uspio da ispratim, najviše zbog ličnih sujeta svih tih lidera i funkcionera u tim desnim partijama. Znači oni ne mogu da se ujedine, iako ih je malo, iako je pitanje koliko bi svi zajedno da naprave jednu partiju dobili glasova, s obzirom kako nastupaju trenutno i koliko tu nema ni nekog naročitog lidera, tu trebalo bi naći pre svega nekoga ko će da ih predstavlja javnosti, jednog čoveka. Prvo, oko tog ujedinjavanja, prvo je problem da li su to samo sujete, da li postoji zaista ideološke razlike nekako. Pa nema tu, to su minorne razlike. Koje su razlike? Recimo, ja vidim da postoje razlike na desnoj sceni. Imamo, na primjer, Šešelj i njegovi radikali, to su nekako sekularni nacionalisti iz 19. veka. Dveri su više onako okrenuti, barem su bile ka nekoj crkveno-narodnoj tradiciji i dosta su insistirali na toj nekoj pravoslavnoj temelju. Pa to je najbliže temelju, što jeste identitet Srba. Ali, ja kad sam pričao s jednim i drugim, oni kažu, sa radikalima nemamo mnogo sličnosti.
Znači, oni se baš i ne razumeju. Opet DSS je rekao, više je bila građanska, ona se sad raspala, parampačad. Ali govorimo građansko-nacionalna sa nekim patriotizmom, da kažemo, zapadnog tipa, jel? Konzervativna. Ne možemo nazvati nacionalističkom opcijom. Znači, nisu to ni baš tako minimalne razlike, ali ono što je bitnije je da je to tačno, da oni nisu mogli da prevaziđu to i te liče sujete, ali te, da kažem, ne male razlike. Ja sam pričao, recimo, sa ljudima iz DSS-a godinama unazad i sa ljudima iz Srpske radikalne stranke. I oni sa velikom dozom i nepoverenja gledaju jedne na druge, recimo, imaju stereotipi. Ovi iz DSS-a su kao neka elita urbana, pa gledaju na radikale kao neke seljake, primitivce, navijača, ovi opet na njih gledaju. Znači, postoji tu i kulturološke razlike koje ne treba podceniti, iako je formalno to sve jedno, da kažemo. Dobro, ali ne treba ni insistirati na tim razlikama ako hoće neko od njih da nešto učini za nacionalne stvari. Naravno, naravno. A to jedino mogu da urade ako se ujedine. Jer oni drugačije neće imati više... Ali, pitanje na sledećim izborima da li će kod njih peći cenzus. Ali zašto se ali sad nisu ujedinili, zašto bi se sad ujedinili? Ako se nisu ujedinili, ne znam, 2008, 12, 14, 16. Prvo, zato što posle na narednim izborima neće postojati više. Niko od njih neće postojati, jednostavno neće biti u skupštini, neće biti izglasani. Drugo, zato što su nacionalni interesi ugroženi, a oni su te partije koje se bave tim problemima. Znači, ne možemo očekivati od Čeda Jovanovića da zastupa interese sebe. Ne, ne to, ali kako sad, da kažete, recimo uzmemo te dveri, oni su se, da kažemo, snimači su jedan deo, je napustio, da kažem, dveri, i oni su nekim unutrašnjim bili previranjima kao i DSS koji se raspao. Pa Dveri su sad stabilizovani, oni su stabilna, trenutno su stabilna organizacija i stranka. Znači, nema sad toliko previranja, nema tu... Da, ali recimo uzmimo kampanju Dveri na ovim izborima, oni uopšte ne možete i prepoznati kao desnu priču, sreća i... Da, to su... To je neka fancy, da kažemo, da, urbana... Reformisana. Oni su se približili i sad posle izbora zbog tog odnosa prema vlastima, oni su se približili ovima proevropskim strankama, pronatovskim, ne znam, nije, liberalnim. Da. A tu se gube onda negdje. Tu se gube, naravno. Ako znaju ljudi sa Čedom Jovanovićem, kako sad neko sa desnice da kaže, znači, ona priča, kaže, ja glasam za Boška, ali ne glasam za Čedom Jovanovićem. Da, iz druge strane, drugi deo desničara je dao podršku SNS-u i Vučiću i još uvek stoji iza njih. I tu su se desničari podijelili na dva dela. Znači, jedni koji su za vlast... I jedne druge. A zastupaju zapravo tuđe interese, ne svoje. Da. Oni bi trebali da prevaziđu i taj odnos koji... Znači, ne bi trebalo da idu sa tim, da kažem, građanskim... Sa njima nikako. Jel gube identitet su? Pa sa njima nikako, koji je onda smisao njihov? Kako mogu istovremeno biti za Rusiju i za Evropu? Kako mogu biti istovremeno za i protiv NATO? To je besmisleno. Za i protiv tradicije. To je besmisleno, to je potpuno besmisleno. Znači, oni s njima nemaju šta da traže. A Vučića treba da prevaziđu i SNS. To je, SNS je jedna bila prelazna faza za tu desnu opciju i sad desničari, ako hoće zaista da budu nekakav faktor... Relevantan faktor, da. U političkom životu Srbije moraju da se ujedine. A sad pitanje, tu su sad neki ostaci, da kažem, ostataka i... Evo sad, ali lepo je to reći tako teoretski, ali konkretno, šta sa Šešeljom, on kaže, ja neću sad, ja ne pravim napad, idem sa Boškom ili... ovaj DSS izgubio predsednika, pa biraju predsednika, sad ne znam ni kome da kaže. Svi oni moraju da shvate da ukoliko ne budu napravili jedinstvenu nekakvu koaliciju, ako mogu da prave sa žutima i sa naprednjacima koaliciju, tim pre mogu među sobom, jer su mnogo bliži jedni drugi. Pa izgleda sa sobom, sami sa sobom ne mogu. Ali oni moraju, prvo to je stvar njihovog opstanka, oni moraju da shvate, ako ne budu se ujedinili, oni više neće postojati. A to će biti problem. Da, će se raditi i SNS s jedne strane i ovi, da kažemo... Pa žuti s druge strane. Ili proevropske, opozicione, građanske opcije. Znači, to je stvar i njihovog opstanka na političkoj sceni Srbije. To je, evo sad sam gledao pred ove izbore, tu je bilo priče, ne znam ko će sve s kim ide. Ja sam mislio to će da bude
neki ogroman nacionalni front, svi će ti te rodoljubive partije da idu zajedno na kraju, ono, išli Sanda i Boško s jedne strane, Šešelj s druge strane, ovi vamo neki minorni koji su... I to je recimo ta jedina koalicija koja je bila zapravo DSS i Dveri i ona je delovala oročeno do izbora da pređu cenzus. Kao cenzus koalicija. Čim su ušli praktično su se i razišli. Da. Što je na neki način i dobro ispalo za Dveri, jer evo sad je potpuno rasulo u DSS-u. Da. To se više ne zna ništa. Možda će neko drugi nov da dođe na tu neku scenu, pa da se pojava. Očigledno da ovi sada ne mogu, nemaju kapacitet, nije su jedine, ni da imaju jednu ideju. Potrebni su novi ljudi na desnici, to je tačno. Ali s druge strane, ko su ti ljudi? To treba tražiti možda nekim mlađim generacijama. Pa to je sad, da kažemo, i zaključak, sad završavamo emisiju, da se nadamo da će doći neka nova patriotska generacija, a istraživanja pokazuju da studenti i đaci pokazuju više procenat nekih nacionalnih osjećanja, stavova koji može se nazvati nacionalističkim, nego neke prethodne generacije. To je prirodno i to je normalno i hvala Bogu da je tako, jer mi smo pod jednim takvim pritiskom zapada i okruženja da je... I logično što su to tako. Neka vrsta reakcije. Da, bilo bi nelogično da je drugačije. Da. Hvala vam što ste bili gost naše emisije. Nadam se da je bilo ugodno u razgovoru ovde. No, jeste. Gledali ste argumente. Gledajte nas sledećeg utorka u 9 sati. Laku noć.